Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje obaveštava sve korisnike da će penzionerima samostalnih delatnosti junske penzije biti isplaćene 4. jula na tekuće račune, a istog dana počinje isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Poljoprivrednim i vojnim penzionerima isplata junskih penzija biće 6. jula na tekuće račune, a istog dana počeće isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Za penzionere iz kategorije zaposlenih, isplata junskih penzija preko tekućih računa 11. jula, a dan ranije počeće isplata na kućne adrese i na šalterima isporučnih pošta. Isplata junskih penzija za penzionere fonda PIO kojima prebivalište u državama nastalim na prostoru bivše SFRJ počinje 11. jula. U četvrtak 6. jula u periodu od 8.30 do 13 časova održat će se redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Novom Bečiju. Održava se u Domu penzionera, Maršala Tita, broj 17. ulica, tako da apelujemo na sve naše građane dobre volje da dođu da daju krv, jer jedna jedinica krvi može da spase 3 ljudska života i očekujemo, ovo će biti jedna od većih akcija, očekujemo dosta davaoca krvi, trebalo bi da bude preko 80 ljudi. Davaoci krvi mogu biti osobe starosti između 18 i 65 godina, koje su dobrog opšteg zdravstvenog stanja, a koje su teže od 50 kg. Interval između davanja krvi je 3 meseca, odnosno 12 nedelja za muškarce i 4 meseca, to jest 16 nedelja za žene. U organizaciji Kulturno-umetničkog društva Bećarac u Novom Beču je održan 9. po redu letnji koncert folklora, koji je pored društva domaćina okupio još 8 kulturno-umetničkih društava iz zemlje i inostranstva. Iako se već godinama ovaj folklorni koncert održava na otvorenom, na amfiteatru na Tiskom keju, ovog puta organizatori su zbog nepovoljnih vremenskih uslova odlučili da ga održu u Sportsko-rekreativnom centru Jedinstvo. Koncert je otvorio nastup najmlađe grupe Bećarca, nakon čega su usledile raznovrsne igre u izvođenju društava iz Ravnog sela, Pegeča, Paraga, Beočina, Bačke Palanke, Ratkova Nadalja i iz Rumunjske Radimne. Zaista sam prilično zadovoljan ovom organizacijom. Jako mi je drago što su se zaista svi ovi gosti su se odazvali, to jest uzeli su učešće na ovom koncertu. Velika godina za Bećarac. Mislim, velika, ja kažem, svaki neki jubilej, koliko god daje, da li on bio 10, 20, 50 ili 100 godina, je nešto veliko za nas. Ovo jeste veliko, znači mi ove godine proslavljamo 20 godina postojanja. Sem toga što proslavljamo 20 godina postojanja, obeležavamo i 5 godina od kako sam ja preuzeo. Znači, pre mene vodila je Olivera Olja Blažin, ona je punih 15 godina vodila ovaj KUD, ja sam preuzeo od nje. Nastavit ćemo dalje, naravno, znači nije kraj, idemo dalje, idemo do nekog novog jubileja. Svoje utiske sa nama su podelili i rukovodioci gostujućih kulturno-umetničkih društava. Značajno je zato što deca vide neke nove koreografije, druže se, sklapamo prijateljstva, što je najvažnije, i zovemo i idemo u goste i ovo je bilo predivno. Večeras videli smo nešto novo što deca odmah po svom ponašanju i oni odmah tapšu i baš onako vole da vide nešto novo i nešto žustrije. I to je nama drago zato što za dalji rad znamo šta se njima dopada pa gledamo i na taj način da udovoljimo njima. Utisci su prelepi. Ja bih želeo da pohvalim organizatora, odnosno kolege iz KUD-a Bećarac. Večerašnji program, pratio sam sva udruženja, svi su prikazali, što kaže, program na zavidnom nivou i mogu vam reći da su ovakve manifestacije od izuzetno velikog značaja iz razloga što je folklor danas malo u problemu. Današnje vreme, odnosno nevreme, svega i svačega nosi, što kaže, mnoge stvari, tako da i mlađi naraštaj nema možda svest šta znači biti folkloraš i šta znači turneje, nastupi i konstantan rad. Tako da večerašnji festival je baš onako osigurao, što kaže, svet folklora, tako da čast nam je jako velika što smo večeras u Novom Bečeju. Ovo je već drugo druženje u zadnjih 5 godina
I ovo što smo videli ovde, ovaj srpski inat, ovu srpsku prelepu decu, to je za nešto prelepo, fantastično. Uživali smo, stvarno smo uživali, a mislim da su i deca se predstavili dobrom koreografijom, tako da je publika bila prezadovoljna. A ovo je lepota gde ima toliko deca, gde ima toliko nošnje, gde ima toliko različitosti, a ipak ima tog našeg srpskog inata da izdržimo, da prevaziđemo sve. Mi predstavljamo srpsku manjinu iz Rumunije, pripadamo Savezu Srba iz Rumunije, nas je jako malo sad u poslednje vreme, ali ipak izdržavamo, ipak imamo taj naš srpski pojam, srpski jezik, tradiciju i običaj, ipak to uspemo da sačuvamo uz pomoć prijatelja kao što su Novobečejci. Ja pre svega želim da se zahvalim Kudu Bećarac na ovom veličanstvenom koncertu i gradu Novom Bečeju što je prepoznao prave vrednosti. Mi nismo ni znali u Begeću da ima Novi Bečej i onaj drugi, tako da smo prijatno iznenađeni. Jeste, prvi put smo, ovo je predizvođački ansambl, nažalost kratko smo tu, ali sve pohvale za organizaciju. Žao nam je što je ispalo ovako da je u zatvorenom, videli smo i prostor napolju, ali tako je kako je. Za decu, kao i za nas, ali eto prvenstveno za decu, mislim da su veoma značajni. Oni se ovde upoznaju, vide neke druge igre, nešto što oni možda ne igraju i mislim da im to puno znači. Danas smo došli ovde da vide kako bi to trebalo da izgleda, šta je folklor, da nije samo što kažem džipanje u sali, nego da vide šta je javna scena, šta je publika, šta je kamera, pa polako da ih edukujemo u tom nekom pravcu. Jest, dosta igrača ima koji se bave očuvanju narodne tradicije, što kažem njihove kolege, da se upoznaju, da razmenjuju ova iskustva i da se edukuju što bolje što bi mogli da neguju narodnu tradiciju, da se bave tim. Letnji folklorni koncert je zatvorio nastup izvođačkog ansambla Novobečejskog Bećarca, a na oduševljenje publike izvedene su uvek atraktivne šopske igre. I ove godine, tokom jula i avgusta, u organizaciji Doma kulture opštine Novi Bečej na amfiteatru Kritise sugrađeni će moći da pogledaju projekcije najnovijih filmskih ostvarenja za sve generacije. Ove srede, 5. jula, u terminu od 21. časa, na repertuaru će se naći animirani porodični film namenjen prvenstveno najmlađima pod nazivom Faraon, divljak i princeza. Ovaj neobičan spoj različitosti čini jedinstvenu priču o svemoćnim bogovima, prinčevima i princezama, ljubavi, hrabrosti i snovima i predstavlja raznobojnu i magičnu avanturu koja vas može povesti u nezaboravno putovanje kroz vreme i daleke svetove. Ciklonizacija AD Novi Sad obaveštava da će utorak 4. jula vršiti tretmane suzbijanja ambrozije na teritoriji opštine Novi Bečej hemijskim putem. Tretmani će biti izvedeni u skladu sa hidrometeorološkim uslovima. Iz ciklonizacije napominju da je hemijski tretman opasan za pčele.